A ma ne može, neću. Ko je ovaj? Neću. Čekaj, čovjek, nije to. Neću. Ajde pa pričamo, sam s bubicama ćemo. Ajde, ja sam tu. Brate, sutra vam moja mati treba da gleda. Nema šta da gleda, šta radimo? Ti se ponašaš loše prema mene. Zašto se loše ponašaš prema mene? Ne ponašam se loše. Ne. Ponašaš. Ti se ljubiš za trudom. Ja ne ljubim se ni sa kim. Ni sa kim se ne ljubim loše. Na seri. Ni sa kim. Sereš ko foka. Majke mi ti kažem. Sereš, aj pusti. Fani, zašto se ne ponašaš? Marko. Pusti me, ajde izađu. Stani, ne, zašto se tako ponašaš? Normalno se ponašaš. Tako što mi ikad može i crvije. Ajde, izađu. Sve ću mi izađu. Pusti me, izađu, ajde. Ajde, brate, mi sutra da ispadne nešto što nije bilo. A ne je bilo ništa, niko se rešava ništa priča. Da, kad razgovaramo, šuti mi gledamo jedno. A gledamo se, nema veze. Neka. A nije lijepo i kad se gledamo. Lada. Otkad? Kako? Otkad? Moramo na sebe. Ma, ja da, ser. Ajde, daj mi. Ne, pjana se ne kriči.